Toyota Centar Beograd je ovogodišnji dobitnik Evropske nagrade za zadovoljstvo kupaca pod nazivom Ichiban. Evropska nagrada za zadovoljstvo kupaca za rezultate postignute u protekloj godini. Ova nagrada zvanično će biti uručena Miladinu Vrbaškom, direktoru Toyota Centra Beograd, 5. juna na svečanoj ceremoniji koja će se održati u Kanu, u Francuskoj. Toyota Centar Beograd nagrađen je za izuzetna dostignuća na polju zadovoljstva kupaca kako u prodaji, tako i u postprodajnim uslugama. Istraživanje i praćenje rezultata se obavlja po posebnoj Toyotinoj tehnologiji, pri čemu se uzimaju u obzir ocene anketiranih stranaka u servisu i kupaca novih vozila. Toyota Centar Beograd obslužuje najveći broj klijenata u Toyotinoj mreži, pa je samim tim i postizanje ovakvog rezultata veliki uspeh. Približno 3000 evropskih partnera se ocenjuje prema njihovim rezultatima, a tokom stalnog praćenja njihovog rada, što je deo kompanijskog standarda, na osnovu vrlo strogih kriterijuma, oko 40 partnera svake godine od Toyote u Evropi dobije ovo značajno priznanje. I evo nas u Toyota Centru Beograd i razgovaramo sa direktorom prodaje i marketinga, gospodinom Markom Kruškom. Marko, nije sve jedno da se dobije ovako lepa ova specijalna Toyotina nagrada za jedan centar kakav je Toyota Centar Beograd, jer je to zaista velika firma u kojoj dolazi puno ljudi, puno usluga vi ovde date, puno ljudi informišete o cenama, puno automobila prodate. Dakle, na jednom velikom uzorku ste dobili jedan zavidan procenat zadovoljstva. Da, ovo je prvi put da je jedan prodavac, odnosno diler ove veličine dobio ovu nagradu. Nama je jako drago i dosta smo se trudili protekle godine da postignemo taj veoma visok procenat, znači preko 98% potpuno zadovoljnih klijenata i u sektoru prodaje i u sektoru postprodaje. Kažem, jako veliki trud je uložen tokom cele godine i rezultat se vidi. Pa da kažem da će vjerojatno još ljudi koji budu dolazili ovdje u Toyota Centar biti zadovoljno i još puno zadovoljnijih, jer evo upravo najavljujemo nešto što će već od ponedeljka stupiti na snagu, a to su nove cene koje su na neki način prilagođenije, da tako kažem, našem tržištu i našim kupcima. Da, svakako naša kuća je rešila da u cilju što bolje prodaje prilagodi cene naših najvažnijih modela ovom tržištu. Znači, možemo da kažemo da su sada Toyota vozila značajno jeftinije u Srbiji nego recimo u Nemačkoj, Italiji, na nekim drugim tržištima i ta sniženja su veoma značajne u odnosu na cene koje su važile do pre nekih mesec dana. Pa evo da kažemo za naše gledalce otprilike za neke najvažnije modele kako se kreću cene. Pa evo, počeo bih od našeg najprodavanijeg modela Yarisa. On je, znači, cena onog modela koji mi sada najviše prodajemo, to je model sa 1.33 motorom u Sol paketu, znači 99 konjskih snaga, veoma bogata oprema koja sadrži touch ekran, komande na volanu, kameru za rikverc, za pomoć pri parkiranju, integrisani Bluetooth. To vozilo se sada prodaje po ceni od 10.850 eura. Takođe, Auris sada kreće od 12.500. To je model sa 1.33 motorom, digitalnom klimom i jako važan model Avensis, koji je onako oslonac naše flotne prodaje, sada sa 2.0 motorom u veoma bogatom paketu opreme Luna, dolazi sa cenom od 20.990 eura. Pa evo da kažemo, obično kod prodavaca, bar kod nas, a mislim da je slična situacija svugde u Evropi i svetu, januar se ne može pohvaliti baš sa velikim saobraćajem u okviru prodajnih salona. Kakva je situacija bila kod vas? Evo na samom smo izmaku, ulazimo u februar. Pretpostavljam da će i ove cene poboljšati ovu posao. Svakako mi se tome nadamo. Naravno, ni ove vremenske prilike koje su danas nam nisu išle na ruku, ali mogu da kažem da se nešto dešava. Takođe, u sklopu ove akcije postoje i specijalne cene nekih vozila koje su proizvedene 2013. a trenutno su na lageru, tako da stvarno za svakog kupca svako može da nađe auto prema svojim potrebama i prema svojim mogućnostima.